Kao prvo, mi jesmo udruženje koje su osnovane baš žrtve nasilja. Uvek kažem našim ženama koje su kod nas, mi nismo žrtve. Žrtve je baš upravo ova gospođa što je ovo doživjela, jer žrtve su one koje više nema. Znači, ne dozvolite da budete žrtve. Znači, uradite neku pravu stvar kao što je Mirjana uradila. Znači, ona je naša načina da pobegne, naša načina da izađe. Izađite iz toga, ima načina da se pomogne. Znači, ima ljudi koji će izaći u susret kao vi, kao i druge institucije. Mi smo se osnovali baš iz tog razloga da više žrtve ne bude sramota da kaže da je žrtva nasilja, ko će da je prihvati, jer stvarno nailazimo na osude. Jeste teško, znači treba pomoći našim institucijama, malo su slabe. I Bogu hvala, sad smo imali jednu tribinu gde je sudija Ivana iznela da je prva osuda već došla da je nasilnik osuđen doživotno. Znači, nema više šale. Hoću da pošaljem poruku da će sudovi sad stvarno da rade, da će stvarno da osuđuju na doživotnu kaznu izdržavanja. Znači, i mi ćemo to gurati. Znači, ovdje više nema šta da se polemiše u ovom slučaju. Znači, nema tu 48 sati. To odmah treba da se ide u zatvor i odmah da donese javni tužilac odluku da stvarno treba doživotna robija. Ne znam šta treba da se uradi da se spreči da nečija majka bude tako unakažena. To je nečija majka. Znači, to je nečija ćerka, to je nečija tetka, nečija prijateljica, koleginica. Znači, ne bi smeli to da radimo i da dajemo takav primjer. I treba da se kaže javno ko je nasilnik i taj nasilnik, sa nasilnikom da se radi, ne sa, stalno sa žrtvama. Mirjana, koja je, pa evo ako možemo na ti, nekako mi je toplije da ti se tako obratim, koja je tvoja priča? Pre svega, koliko imaš godina? 24. 24? Da. Dakle, lepo sam rekla, mlada žena, devojka zapravo. Koja je tvoja priča? Ovako, ja imam inače bebu 9 mjeseci sa svojim vanbračnim suprugom, od kog sam doživjela, mislim, doživljavala svakodnevnu psihičku, pre svega, torturu, od koje ne ostaju modrice na telu, ali ostaju modrice na duši, ostaju modrice u mom umu. Posljedice koje su ostale su sada već nemerljive. Nisam imala kome da se obratim za sve to vreme. Nisam imala apsolutno nikakvu zaštitu. Znala sam da su moji roditelji apsolutno nemoćni kada je u pitanju on i da ja ne mogu nikako da utičem da se ta situacija u kojoj sam se našla promeni. Znala sam da nemam nijednu instituciju u kojoj bih mogla da se obratim, jer sve te institucije nikada nisu postupale onako kako je trebalo, već onako kako je on govorio da treba da postupaju i kada su drugi ljudi bili u pitanju. Tako da znala sam prosto da policija neće učiniti ništa, da Centar za socijalni rad sigurno neće učiniti ništa. Čak sam jednom prilikom zvala i Sigurnu kuću. Ne znam koji je to broj telefona, to je pronašla sam na internetu. Ali rekli su mi bukvalno da mogu samo da se sklonim kod njih sa bebom, što u tom trenutku nije bila opcija. Polako, Mirjana. Da. Polako. Znam, suze su u redu. To hoću da ti kažem. Sama činjenica da si ti ovde danas sa nama je dokaz koliko si ti jedna hrabra mlada žena i ja želim da ti kažem svaka čast na tome. Tako da suze su sasvim u redu u ovoj priči. I verujem da nije lako da govoriš. Verujem da ti nije lako dok se prisećaš svega, ali evo u ime svih onih žena koje možda sada prolaze kroz istu priču, kroz priču kroz koju si ti prolazila, možeš li da podeliš uopšte deo toga, da kažeš šta se tačno dešavalo? Kada ste već kod toga, ja mislim da jedini način na koji mogu da pomognem svim tim ženama koje sada prolaze kroz psihičku, fizičku i bilo kakvu drugu torturu od strane svojih ukućana, a čak i ako to nije supruga, ako je to supruga, da izađu javno sa tom pričom. To ne znači da moraju da izađu na nacionalnoj frekvenciji ili da izađu u novinama, na TV-u, ne. To znači da mogu da podele, svi imamo društvene mreže, da mogu da podele to na društvenim mrežama.
da uključe na taj način svoju okolinu u tu priču, da i okolina zna ukoliko im se nešto desi, od koga zapravo to dolazi. Da to bude prvi korak, ali da pre toga jel, nađe neko sigurno mesto na koje će moći da se sklone, jer nasilnici su obično skloni osveti. Jer ja sam sada ovde kao žrtva, ali ja sam pred očima zakona nasilnik. Jer mene je zapravo suprug, nakon što sam ga ostavila, prijavio za nasilje u porodici. Da. Tako da sam provela čak i noć u pritvoru. I Bože. Da. Zabranjen mi je prilazak bebi. 30 dana. Bebi koja ima 9 meseci. Također je i njemu zabranjen prilazak bebi, iako ja tada njega nisam prijavila. To je sve odredio jedan policijski službenik koji je naveo da je kontaktirao Centar za socijalni rad. Ja kada sam pozvala Centar za socijalni rad, oni su rekli da njima niko ništa nije javio. Ja ne znam da li je iko javio, jer oni svaljuju krivicu jedni na druge, ali zapravo tu ništa nije bilo kako treba. Pritom su me terali na neki način da potpišem tu izjavu koju je on dao u policiji. A ja imam profesionalnu deformaciju jer studirala sam prava i onda imam deformaciju da čitam sve. I kada sam pročitala šta je čovek napisao da sam ja uradila, kosti su mi se sledile. I ja sam rekla ja ovo ne mogu da potpišem. On je rekao pa dobro sve jedno ti ako ćeš da potpišeš i ako nećeš. Ja sam rekla, ako je sve jedno, onda neću. Ali sve jedno, to me nije izbavilo svakako od tog pritvora. Također mi je predložen pritvor od 30 dana, jer je taj policajac odradio procenu rizika, ne znam na osnovu čega, verovatno na osnovu reči mog supruga. Uglavnom, ja sam za dlaku izbegla taj pritvor od 30 dana i samim tim što sam na društvenoj mreži objavila šta mi se dešava upravo u tom trenutku, tako je došlo do kontakta i sa Hajrijom i sa drugim ljudima koji su bili spremni da mi pomognu. Mirjana, evo samo bih da postavim pitanje. Slušam pre svega tvoju priču i ne mogu da verujem šta slušam. Zaista sam zatečena i ono što evo ja sad kako sklapam kockice na osnovu tvoje priče, da li je tvoj bivši partner, mogu li tako da ga oslovim, je li on moćan u našem društvu, da tako kažem? Pa moćan je, da, u tom kraju. U Šapcu, recimo, da. Dobro. Kada kažemo moćan, na šta tačno mislimo? Pa mislim na to da je, ja ne znam razlog njegovog uticaja, ali je uticajan. Dobro. Bar u policiji i u toj sferi društva, tako da uticajan je. Mislim, i moćan je i novčano, tako da ja sam tu bila potpuno nemoćna. Da li se ti onda sada plašiš, da tako kažem, s obzirom na to da sada javno nastupaš, da javno govoriš sve ovo? Ja se bojiš? Ja sada ne mogu da kažem da se bojim. Ja sam 2 godine proživljavala pakao. Onog trenutka kada sam izašla iz tog pakla, svaki strah je nestao. Čak i kada mi je prijetio taj pritvor, ja sam znala da će sve biti bolje od života sa njim. Svaka čast na hrabrosti. Nažalost, imaju propust policija. Jer ja kad sam čitala taj prvi izveštaj, kad je ona došla, videla sam da policija nigde nije pomenula bebu od 9 meseci. Znači, i onda kad sam ih pozvala i pitala zašto nisu nju odmah automatski smestili sa bebom u sigurnu kuću, jer to je njihova dužnost, i zašto nisu povezali Centar za socijalni rad s njom, i zašto se nisu pitali gde je beba, ili ko je još bio prisutan, pa i da je kuće bilo u kući. Znači, vi trebate da pitate, dobro, koliko je vas bilo u kući kad se to desilo? Je li bilo svedoka? Je li je bio još neko? Pa onda kažete šta se dešava. Znači, gde je ta stvar? Gde je to dete? Znači, ako dete najzaštićeniji objekat, što kažu advokati, tako se izražavaju, zašto onda nije bilo zaštićeno to dete? Jer posle 15 minuta je on odveo to dete u dvorište njene majke i ostavio u dvorište zato što nije zatekao majku kući. Tako da sam se ja zgrozila... Izvinite, kako mislite ostavio u dvorištu? Pa lepo... Bebu u dvorištu? Da, tako da ja sam se iznenadila da policija nije nigde nismo mi pročitali da je spomenuta.